Došao sam ranije iz navike valjda, kao nekad pred prvi čas matematike. Samo što sad niko više ne prepisuje, sad svi krijemo holesterol i godine. U sali ista stara muzika svira, samo su nas odela malo izdala i svi se smeju glasnije nego nekad, da se ne čuje kako vreme prolazi. Posle 40 godina opet smo deca na nekoliko sati, opet neko krišom gleda onu što nikad nije preboleo, i svi nešto pričamo o uspesima, o deci, poslovima i životu, a zapravo samo proveravamo ko je ostao isti u očima. Onaj najluđi sad nosi naočare, a najtiša devojka priča najviše, dok profesor istorije sedi u ćošku kao čovek što zna naše tajne redom. Neko je doneo stare fotografije, pa smo ćutali duže nego pametno, jer nije problem što smo ostarili, nego što je mladost prošla bez pitanja. Posle 40 godina sve nam je nekako manje važno i više niko ne glumi mangupa kad muzika vrati stare hodnike, pa nazdravimo onima što fale i onima što još nose naše dane. Jer razred se možda raspao davno, al neke uspomene odbijaju maturu. Na kraju smo se grlili duže nego inače, kao ljudi što slute koliko vreme žuri. A kad sam krenuo kući, u retrovizoru sam na trenutak video one klince iz 4.2 i učinilo mi se da nam budućnost još nije rekla šta sprema. Šta sprema?